svetu. I sedem ja tamo da jedemo, ima neka lepa kafana pod platanom. I u jednom momentu ja, kad ono sedi preko puta mene bodirog, znaš. A meni noge, ja gotov. Sad sedi klinca sa mnom, pita me žena Jovana, ko šta je s tobom? Ništa, kao nomre, kao sve. Ko, pa da, idi čoveku, pruži ruku, ona se, znaš, sve kao šta ima veze. Znači, čovječe, ja sam kao dete, ja sam 25 minuta gledao prvo ovako u tanjir, znači, smišljao kako bi ja sad prišao jednom Denu Bodiroge koji je da. Toliko sreće meni u životu kao i svi ostali košarkaši, ja sam veliki. Apsolutno, da. Oni su meni kupili pola sreće, razumeš, onih bednih 90-ih, ono, samo si se veselio, to je bilo ono kao... Divac, Đorđević, Danilović, pa da. Pa ne, pa mislim, Đorđević dao onu trojku, pa mislim, šta, pa živiš od toga 4 godine, jel? Da. 4 godine pričamo da. Kako je... Pa mi i dan danas puštamo to, kao sedimo, kao pijemo pivo i kao maturi, ajde pustimo kako je Bodiroga ispalio onog Amera na fintu. Pogledamo 70 puta zajedno. Da. A vidiš, i sad su nas opet ovi usrećili, ovi... A, ovi... Carević, pa ne... Znaš što je bilo zanimljivo? Kakvi meni, momci. Meni, divni momci. Meni je bio Aleksa Avramović u podcastu. A, da, kraj. Možda par meseci pre svetskog prvenstva. I onda sam primetio, znaš, kad je prošlo ovo svetsko prvenstvo, ljudi su jednom ponovo počeli da gledaju taj podcast, onako, pošto se stvorio taj hype oko Alekse, koji je inače jedan divan momak i ja ga ovom prilikom... Kako izginu tamo čovek, kako si vidio? I sad igra u sjajnoj formi, ne znam koliko pratiš Euroligu i koliko pratiš Partizan, možeš da počneš, stvarno je počeo je sezonu savršeno i... Mislim da onako Željko Radović pokušava, znaš, tamo da ga spusti malo na zemlju sad, pošto je vidio da se ovaj razleteo. Dobro, Željko. Mislim. Ali Željko tačno zna. Ja ga se plašim, kad, ono, kad, daš, preko televizora se plašim. Ja isto. Ja se plašim da ga zovem u podcast. Ma, ja sam kontro da pitam Aleksu, bi mogu nekako da mi završi žoca, razumeš ovo, ono. Dobro, imaš ali... mač. Ha? Imaš da, mač da ima se odgraniš. Imaš mač, on je onako, baš je, kako bih rekao, na neki način, onako... A car napisim, pa da, on zna. A glupo je da pričamo. On, glupo je da pričamo, on drži košarku. Ne, i ovaj, teo sam sada ti završim za Bodirogu, smognem ja snage, znaš. Da. I odem ja kao, dobar dan, kao nešto, znaš, jako glupo zvuči, kao dobar dan. I kaže mi Jovana kako to izgleda iz njenog rakusa, kako sedi. Odjednom ustaje čovek i nema kraja, nikada stane da ustaje, znaš. I on ovako ustane i sve, on kao, kako je mama, kao on, meni kaže, pratim sve, znaš, kao znam. Da. Ja bukvalno, posle toga ne znam jednu reč da kažem sledeću. Ja uopšte ne znam šta bi mu rekao. Da. Ja se ovako vraćam unazad kao Kinez, ono. Da. I govorim hvala vam na svemu, hvala vam na svemu, hvala vam na svemu i tako nestanem iz kafane, razumiješ? Da, pred kime... Uopšte ne znam da li sam platio. To mi dan danas kopka. Pred kime bi se isto tako sad izgubio, možda ko pred Bodirogom? Ne znam, može da bude i Anthony Kiedis, što se mene tiče, ili kogod. Pa da, pa dobro. Anthony, naravno. Naravno. I pred Les Claypoolom, jel da, ali njega sam video u Beču. Mi smo bili u Beču, tamo onaj gasometer, da gledamo. Da. Tu nam se isto desila fenomenalna stvar, neverovatna, pošto u gasometeru je tu ispred negde je trebao da bude napolju koncert Primusa i pala je kiša, znaš. I morali su da nas naguraju u neki mali prostor i bila je očajna svirka. Bilo je 1000 ljudi gde bi trebalo da je 500, znači nije moglo da se živi. Mi smo ceo život čekali taj Primus koji stalno svira u Americi, nikad ne dolazi u Evropu. Tad su došli i naš četvorica najveći, to su mi ti drugari iz osnovne koji svi slušamo. Odemo i brate, loš koncert, znači, niti se čulo i vidimo, oni su nervozni muzičari, stalno daj mi ovde, daj mi ovde, ne radi. I naš drugar Nikola, ovde mi kao, ma je, ono kao, ništa, kao ćemo u centar na Kobe, ja reku, neću, idem negde popijem pivo, imam kuće, spavam, znaš, jebeš sve ovo. I on sretne na onim kobasicama, razumeš, da. Mu stane pored, pa sti koliko je to ludo, da. Stane mu pored Les Claypool i pita, druže, šta se stavlja u ove kobasice, kao, i ovi se okrene, kao, mater, ja sam s tvojeg koncerta, kao, pa i kako je bila, kao očaj, i ovo se sjebe kao, pa šta je bilo kao očaj, pa kao, mater, kao ništa, i kaže njemu Les Claypool, pa sad ti to, moje ono najveće, kaže, pa ništa, dođite sutra u Šopron, kao, sviramo ponovo. Da. I Nikola mu lepo kaže, čovječe, mi smo iz Srbije, mi smo sve pare stucali da dođemo ovde tebe da vidimo. I frajer nam ostavi, pazi, ostavi nam 6 karata za naš četvoricu, 2 da prodamo, da bi imali za pivo i za zezanje i 4 za ulaz. Wow. Da, i na koncertu koji je bio pun,
i Ludilo, koji je bio pravi Primusov koncert, u jednom momentu kaže, nadam se da su došli oni momci kao iz Srbije, kao, i nastavio da svira. A ti onako klinac se deluje. Ne, maturi, pa ne, pa ja sam, ma ne, maturi. Ti si kontomator i nema dalje, da to je. Uspeo sam u životu. Ne, ne. Iz tog razloga poklonit ću i tebi ovu moju knjigu o Vuku i čoveku. Napisao sam ti posveticu. Znači, ljudi, ako želite da pomognete rad Nikola Radin podcasta, kupite Kregatin, kupite ove divne stvarčice, Dry Decoration, imamo i Patreon, Nikola Radin podcast, a i ne morate, u krajnjoj liniji dovoljno je samo da subscribe-ujete, opalite like, napišete neki komentar, to nam već više nego dovoljno znači, a ne morate ni to u stvari ako vas mrzi. U stvari vi ne morate ništa. I treba samo da budete tu. Viš free zabava. Free zabava, treba samo da budete tu i da se radujete. Čovječe, nisam povijek, idem vozom kući, treba će mi kofer. Imam, ja, imam kao ti kofer. Ne znam šta si još planirao da mi pokloniš. Pa vidi ću, hoćeš kera. Majlo, dođi sine ovamo. Imam kjera, nemoj molim. Dođi. Imaš? Nećeš Majlo? A imam ovog, imam Jack Russell-a. A ovo ti je Yorkshire terijer. Znam iz dva terijera u kući. A divan je čoveč. Ma i moje divan, samo što je napor malo. Da, da. Misli. Ej, ajde da pričamo sad o nečemu što me zanima. Sad imamo celu ovu situaciju u svetu koja je onako totalno šašava, još od korone, pa rat Ukrajina, pa sad ovo što imamo u Izrael, Palestina i ceo taj faktor. Ne, fale vanzemaljci. Znači, da. Majke mi, koliko, ne, to je koliko te to sve plaši ili koliko to sve utiče na tvoj život ili da li uspevaš nekako da osokoliš samog sebe u ovom ludilu da. Koje nam se manifestuje medijima? Kako gledaš na sve to? Jel ti teško? Pa jeste, znaš, pa ne, teško mi, ne mogu, jako me, znači, užasno mi je to kad vidim, jako mi je teško što tu tako pati neka ono normalna ekipa, obični ljudi. Mislim, sve to prođe na kraju te gluposti. Više ne znam ni oko čega je rat. Sad, evo sad pokušavam da pronađem. Mislim, to su neki koreni hiljadugodišnji, verovatno tamo. Plus ili, interesi, verovatno. I tone, tone interesa. I znaš, ne mogu, toliko mi je to odvratno da...